Koliko traje taj proces učenja? Taj proces učenja ne treba traje duže 30 minuta. Ajde da kažem, traje 28 minuta. I to ja čak kažem ljudima da uzmu i da podele taj proces učenja 4 puta po 7 minuta. 28 minuta uče, onda 2-3 minuta naprave blagu reviziju toga što su učili i onda obavezno odu na pauzu. Znači, cilj, učenje, pauza. Pauza je sastavni deo učenja. Pauza nije prekid učenja. Zašto? Zato što za vreme pauze postoji, da ga tako nazivamo, jedan čikice bibliotekar koji živi u našoj glavi i koji radi samo za vreme pauze. Koji sve ono što smo bacili u naš mozak, on dođe i on to sortira po policama. Uradite to, imate učenje koje je momentalno brže oko 30% u odnosu na ono što si ti naučio. I momentalno je koncentracija umesto na 45 do 50% je 70 do 80%.